malo da zaboravim da kažem, koliko je u stvari ovo mrtvo more lekovito. Ja sam ovdje na prstu imala ogromnu ranu, znači nešto sam, što god da sam uradila, znači baš je bilo onako upaljeno, crveno i užasno kad sam dolazila, mislim da se vidi na nekim storizima. I krvavo je bukvalno bilo do krvi. Ovo je sad, znači ja ne znam da li možete da vidite, ali bukvalno ostalo je još kao malo nešto da otpadne kao krastica i to je to, a da napomenem da sam se ja mazala blatom dva puta i dva puta sam ušla u moru. Znači, za kožu, ako imate bilo kakvih problema, ovo ne da se isplati, potom i za psorijazu, za tako neke stvari, nego a i za sinuse. Meni je prvi dan bio haos, znači baš sam imala kijevicu, užasno. I sutradan već ništa, evo sad mi je super, tako da baš je dobro, baš je lekovito. Pojela je so sve. Inače, ja sam morao da listam so, stvarno je slano, toliko je slano da je ljuto. Ta odrada je mene natrao da probam, baš je bilo, znači onako, kako si rekao, kao Reno, onako. Posle koliko godina Sajko pokušava da odabere fotografiju koja će da ide na Instagram. I on naravno to radi posle 3 sata. Kad su sve dobro. Kako ti to biraš? Uvijek što ako razlistaš, ja samo zabodiš prstom i može ovo, ja ne mogu tako. Ja uzem razne faktore od. Ajde, odaberi ti. Molim? Odaberi ti. Ne, mogu ja, ti si u prvom planu. Šta ima? Ne ide. Možda ovo. Možda? Si siguran? Ne. Leži. Ne, ja sam morao da zamolim vozača da stane i evo vama moram da pokažem. I ovo je nešto što se ne viđa. A dobro, mi na Balkanu ovo sigurno nigde nismo vidjeli. Čajno se da je baš dobro stao, da. Vidjet ćete sad o čemu se radi. Inače, vozač je super, jako slabo govori engleski, zna yes, no i two minutes. Da, vozač je super, on tipu prođe ovdje. Znači, ovo kad sam prvi put vidio, meni je ovo bilo ludilo. Svašta sam vidio, ali ovo nisam. Znači, taram! Pazite vi ovaj znak. A pazite sad ovo. Ovdje je znak, a vidite sad ovo. Okolo su sve kamile, verovali ili ne, vidite ovo. Znači kamile u prirodnom staništu, eto. Znači nisu vezane, nisu ništa. I ovaj znak koji me oduševio, ovdje moramo da uradimo bar selfie. Prvo smo prošli jedan od ovih kontrolnih punktova na ulazku u Makabu. Stižemo polako, još kratko. I ovi što vojska policija šta god su nas zaustavili, tražili su naše pasoše. Sad kad su vidjeli moje ime, crkli su od smeha. Ponavljali su non stop moje ime. Htjeli da vide ko je. Onako da me pogledaju u oči, da mi se baš ono ismeju kako treba. I normalno ja nisam mogao to da pustim. Sam morao da istražim šta moje ime znači na arapskom. Znači puh. Evo je mali buljevi. To znači. A dobro, smijem mi se jedan. Puh. Zato su se oni smijeli i kad smo sletali. Da, da.
Okej, okay. Znači ako se zovete Saša, bit će vam jako zanimljivo ovdje. Sad sam vidio na ulici pa sam se sjetio da vam ispričam. Ovdje muškarci često izvlače kreonom ivice oka. I to ne onako tanko, nego prilično debelo, onako bukvalno kao, jesi da Sandokan to ima. Kao gusari, da, bukvalno onako, znači debelo, okolo, skroz. To sam vidio ovaj lik što mi je, što je spremao čaj u Petri. Baš on ima onako debelo izvučeno i sa tim maramama baš su onako karakteristični. Malo su strašni ovi, pa da. Ali su nasmijeni. Da, da. Što se tiče njihovih krovova, apsolutno nigde nema krova, nema crepa, nema ničega. Samo ravna ploča i gore su izvučeni razni neki grejači za vodu, antene i ta čuda, ali uopšte nema, nema uopšte crepa, krovova, biber crepa, ničega. Znači uopšte nema kosinu, nego je obična ravna ploča i šta će im, pa da. Stigli smo u Akabu, naš drugi hotel je Movenpik. Movenpik inače ima dva hotela, pokazat ćemo vam oba, u jedan ćemo otići samo na večeru, a u ovom drugom su smešteni. U principu se nalazi jako blizu ove agencije sa kojom, od koje smo uzeli transfer, tako da će ja prvo skokiti do njih da uzem moj stalak, tripod koji je tamo ostao, tako da, ništa, bit će dobrodošlice. Da, da smo vratili koji je puno neki izračina. Pa, kao ledeni čaj, hvala Bogu, nešto hladno. Hvala upravo mi je ušla Nana u usta. Okej. Okej, idem sad u sobu, da pokažemo sobu i vidimo šta ćemo da radimo danas. Imamo svašta nešto u planu, ali... Ušli smo u sobu već, stvari su nam tu. Ova soba je dosta veća, u stvari ovo je svit. Tako? Ovako. Ovo je primaća soba, izvolite u salon. Ovdje imamo kuhinju. Aparat za espresso, super. To mnogo volim. Ovo je spavaća soba. Kupatilo. Ja. I to je to. Imamo veliku terasu. More. Crveno more. Šta? Ugrađeno. Da. Nego što bilo šta drugo uradim, ja moram da idem po stav. Pa onda idemo nešto da jedemo. Posle toga idemo u hotel. Pa da, treba nešto da slikamo i da vidimo šta ćemo za sutra. Da, za sutra imamo dva plana. Aj tako da kažemo. Maj se ide u Wadi Rum, u pustinju. Ne znam koliko je to pametno i da li ćemo ići. Ostavljamo otvoreno pa ćemo da vidimo kakve su nam opcije. I trebali bismo da odemo do drugog Movenpika. Iz drugog Movenpika su nas pozvali na večeru i da koristimo njihov spa. Kažu da je njihov spa jako lep, pa su nas pozvali da budemo gosti. Ne znam da li ćemo to sve stići i šta ćemo stvari stići, jer sutra moramo da idemo malo i na more. Jer da se pozdravimo ove godine sa toplom slanom vodom, Majo. Pa sljedeće godine sa baby da idemo na more. Tako da, eto, ne znam, to su sve planovi, a šta će od toga biti? I da li će nešto? I da li će nešto biti, ne znam, ali jedno od rijetkih putovanja gdje smo mogli da kažemo, u stvari, neću da idem. E, sad mi se tamo ne ide i neću da idem. Mi smo uvijek bili kao, ako ti se samo malo ide, idemo.
A sad je bilo, ako mi se samo malo ne ide, ne idemo. Mogu reći da smo ulagali tempo, a opet smo vidjeli što šta. Znači, nema šta nismo vidjeli, stvarno je bilo dobro. Ali baš je bilo onako neko lagano, lagano. I nismo umorni, znači da. Evo, imamo još dva dana ovdje i ne osjećamo se umorni. Da, ideja, da ja ne, osta izgleda kao da završavam vlog, ali ne završavam vlog, nego samo povlačim jednu tanku crtu. Idemo dalje, ovaj vlog i dalje traje. Da, znači samo da rezimiram utiske za sad, tako da sad ćemo da vidimo šta ćemo. E, stigli smo. Ovdje nam je stalak. Jordan neko turs. Tu je negde stalak. Uzeo sam ga. E sad. Ok, good. Ok. Thank you very much. Thank you. Čemu ta razdraganost od rana? Dobro jutro ljudi, naš posljednji dan ovdje, iako imamo još jednu noć, večeras krećemo. Oko 2 sata ujutru krećemo na aerodrom, tako da nemamo, ovaj naš posljednji dan ovdje. U Movenpiku smo, sad idemo na doručak, a ja opet nemam baterije, iako imam dve. Ćeš da ispričaš situaciju Marija Tilija? Okej, ja ću. Videla ova što radi ovdje da je Maja trudna i kaže kao koji mjesec i Maja kaže još dva, a ona je razumjela da je Maja u drugom mjesecu. Ona kao aaa, ja kažem 2 months left, znači umalo je, oči nisu ispale. Uvijek isti problem, Marija. Ok, ajde pređemo do uručak, šta lijepo jedeš? Ništa, sad ću se žaliti. Gledam na Instagramu kako ljude propuštaju u redu. Mene niko nikad nije propustio. Zašto ti ne znam se? Nigde. I ljudi pustaju ženama u autobus. Dobro, ja sam se vozila autobus, ali bar i neko u nekom redu mogu da ne propustio. Bar da osješ kako je to. I u principu izgledam umorno i debelo. Da vam pokažem, ja sam šta jedan. Ja nema šta nisam uzela. Ovo je kao pržen paradajz, omlet, tu su kobasice, ali čureće ovaj put, nekoliko vrsta sira, Maja, moraš da probaš ovo belo, ludilo je, kao naša pavlaka, ali mnogo masnije. Mnogo je dobro. Aha, super. E, ako moram da odaberem prostor koji mi se najviše sviđa u ovom hotelu, evo to je ovaj. Ovo je za mene restoran. I sad uzmete tamo što hoćete da jedete i iznesete ovdje napolje i jedete. Vidite kako je lepo. Baš lep prostor. Evo da smo mi sinoć prolazili kad smo išli da šetamo. Mnogo je lep prostor. Šta pijem ja? A šta pijem Maja? Dve čaše vode. Sad smo krenuli malo na plažu, vidimo šta tamo ima, malo da se slikamo, malo chill. Pre nego što odemo u drugi hotel, tako. Idemo na večer u jedan italijanski restoran koji se nalazi u sklopu drugog Movenpika. Odavde ima organizovan transfer na svaka 2 sata, ako si na dobro video, tako da možete se njim dojeti do drugog Movenpika, 17 km. Odavde. Tako nešto, 17 km odavde i tamo idemo u spa, nećemo ovde, nego tamo. I gosti ovog hotela i onog hotela mogu da koriste i jedan i drugi i plažu i spa, samo što morate da se prebacite, prevezite i slično. Da, i da se najavite. Da, kažete nekom na recepciji, oni vas najave i to je to. Pa da. Ajmo na plažu malo, malo. Bic, ajde, bic, this way. Evo nas na plaži. Temperatura mora je 22 stepena, ljudi se kupaju, meni voda hladna, Sali se slaže, s obzirom smo mi došli sa mrtvog mora gdje je temperatura bila skoro 30, ovo je jezivo hladno, ali ljudi se kupaju, znači ako dođete ovdje prvo pa onda idete na mrtvo more, kontam da ćete se kupati. Evo da vidite kako izgleda plaža Movenpika.
znači visoke palme, tu su neki teretni brodovi koji tu pristaju u luku pored. Ovo je plaža i vidite da se ljudi kupaju sa... Čekam Saleta da se vrati iz sobe i kad se on vrati sa stvarima koje smo zaboravili, da, ubit će me. Kad se vrati sa tim stvarima, nam treba da slikamo nešto i posle toga treba da idemo u Tala Bay. I šta znam, generalno danas smo razmišljali da idemo u Valley Room, ali je danas u peklo, haos i nešto mi ti džipovi nisu zvučali baš interesantno. Tako da ćemo to preskočiti ovog puta i ići ćemo možda kada budemo došli u Jordan sledeći put, ako i kad se budemo vratili ovde, pošto se mi baš retko kad vraćamo na destinacije za sad, nemamo planu, ali vidjet ćemo. I to je to, ne znam što bih vam rekla, još uvijek nema, tako da ja ću da legnem i da čekam. Things we can do if you give in. There is nothing to be broken. Hear this moment. Don't let me think back. Give me what I need. Sad smo izašli malo da slikamo i idemo u drugi Mumenpik. Pre toga moram malo da vam pokušam kako izgleda ovaj hotel, odnosno kako izgleda ovaj bazen. Bazen se najviše sviđa, vidite kako je dobro. Jako mi se sviđa to što je sve zeleno. Vidite, baš su se potrudili, znači, da izvuku ono maksimum od zelenila. Jako lep bazen, znači ovo je jedan, tamo iza se prostiri ima drugi i sledeći na što nalazimo je plaža. Jako interesantno. Ovo ovde je džakuzi. Tu. Zgrada, pogledajte, i to mi se isto mnogo dopada, vidite kako izgleda. Zgrada je kao od nekog kamenja, bukvalno izgleda kao da je od stene, ali nije, mislim, vidi se to neka onako nova gradnja, samo... Inače, hotel ima 25 godina, 25 godina kako postoji ovde. Znači, iz dve zgrade, povezan jednim mostom. Vidjet ćete, tu ću da prođem pa ću vam pokazati da vidite šta u tom mostu sve ima i kako to sve izgleda. Znači, i odatle, znači od naše sobe, kroz taj most se u stvari ide do drugog objekta i dole do plaže, bazena i svega ostalo. E, ovo iza mene, to su sobe za presvlačenje, unutra ima džakuzi i saune, odvojeno je muški i ženski deo. Ulazi se sa karticom i ovo se nalazi tu negdje u blizini bazena. Sad ćemo ući zajedno da vidimo šta imamo ovdje. Ok, za presvlačenje, tu je toalet, ovdje je džakuzi. Ovdje su saune. Ovdje su ormarići gdje možete ostaviti stvari za presvlačenje. Voda. Vrlo je to što možete ovdje recimo da obavite tretman. Znači da idete malo u saunu, u džakuzi, šta više volite, onda skočite u more, tu vam je blizu bazen. Cool. Znači, to je taj deo mosta, odnosno koji povezuje hotelski deo, odnosno deo sa sobama. Ovaj tunel prolazi preko puta, ispod nas prolaze automobili. Ovdje se nalaze razne prodavnice, butici, suveniri, tako te stvari, oprema za kupanje, papuče, gume za kupanje, šta ja znam. Odatle se ide ovako tamo i tamo je wellness deo, odnosno ima i fitnessa, teretane, što ga hoćete, spuštite se dole, idete na bazen, od bazena idete ka moru. Nema puno da se šete, učinilo mi se da ima mnogo više nego što stvarno ima kada smo bili dole, odnosno prema što smo ušli u hotel, ali je mnogo bolje. Evo, ovo je deo, ovdje smo doručkovali. Ono što je meni jako bilo interesantno, to je što oni, ovaj deo je bio, znači ovaj deo ovdje je bio pun stolova i stolica, u pola 11 kada je prestao doručak, oni su to sve sklonili, tako svaki dan. Malo mi je besmisleno, što im to smeta, ali dobro. Otko znam da mi znaju, i evo, to su te prodavnice. Majica je sada 10 joda. Eto, ako vam to nešto znači. Znači, mislite koliko i meni. Kaže Maja, ovo je isto lepo, eto, pa moram da vam snimim i to. A jeste lepo. Jeste, stvarno lepo. Ok, sad smo u transferu. Ovo je kombi koji vozi od hotela do hotela. Ide u 10.30, u
12, 2.35 ujutru, znači ide onako baš dosta često i koristite ga besplatno. I ujutru, da. 7.39, dovoljno. Znači 2, 4, 6 puta dnevno. A kad se vraća? 11, 1, 3, 7, 8. Tako. Do 7 da se vraća. Da. Da, već je onako, šta znam, lepo deluje hotel, baš tamo piše free photo session, vidite to. Aha. Studio, aha. Imaš photo session? Znam da će najviše pitanja biti šta je bilo sa tim ronjenjem. Na ronjenje nisam hteo da idem zato što nisam hteo da idem bez Maje, generalno bilo bi cool, mislim i ona i ja smo isto to hteli i stvarno nam je velika želja, to već jednom probamo i bilo mi nekako glupo da idem sad samo ja. To je jedna stvar, druga stvar što ne bih nikako mogao da uhvatim neku sliku koja bi bila okej za Instagram, a gledali smo, imali toliko ideja da napravimo neku od tih slika, tako da eto. Ostavljamo ronjenje za sledeću godinu, recimo. Sledeću godinu, da. Ima dosta opcija što se tiče ronjenja ovde, stvarno ima, mislim svaka agencija, ova turistička, ima nekog svog koga nudi, tako da ne znam koje su cene, mi smo imali čak i voucher za 5 besplatnih ronjenja, nas dvoje, ali mislim, stvarno mi je bilo glupo da sad ja idem, Maja da ostane na čamcu ili da ostane u hotelu, nemam pojma. Meni je bilo sve jedno, pošto smo imali priliku i u Crnoj Gori, on nije htio da ide i sada... Pa znaš kaj, ali šta da slikam, šta, da, mislim... Pa dobro, da slikaš odem, naravno nekako. Pa, ajde zajedno ćemo da overimo i to, nemam problema, sledeće godine. Možeš u restoran. Instinktivno. Instinktivno ulazim pravo u restoran. A zašto smo došli ovdje u Talabej? Došli smo da ručkamo nešto. Da vidite kako izgleda plaža. Videli ste, generalno plaža je svuda, manje više ista, tako skoro tamo gde je pao avion je mnogo bliže. Ovdje što možete vidjeti, onaj tank je isto tu bliže, u novoj plaži Talabej, nego od onog gde smo mi smešteni. Šta? Na pojmu ćemo pričati. Pa zato si da sam te rostom te radiš na ronju. To je ovdje? Da. Pa kad ne informi se na osoba, gde pošao? To je ovdje. Da. A tu jeste fora, zato sam te radiš na ronju. Da znam. Ne znam šta bih rekao. Ja pojma nisam imao da... Ja sam potpuno smetno s uma da je to ovde. Dobro. Dakle, šta sam još htjela da kažem? Htjela sam da kažem da ćemo doći verovatno ponovo u Akabu, da bismo išli i u Wadi Rum i na ronjenje, tako da nećeš ništa propustiti, to je samo trenutno. Bože, nešto liče, sam se rastavljam. Okej, svakako ne bih bez tebe išao. Dakle, ako dođete negde gde je Talabej ili se smestite u Movenpik Talabej, to vam je sve mnogo bliže i plaža je meni ista. Znači, jedno što je ista je lepa, je plaža, mislim, Crveno more, isto kao u Egiptu, to, verovatno je topla voda, kad je ono full sezona, mnogo je duže topla voda nego na našim morima. Ovde je sad 22-23 stepena, ja ne mogu da uđe, meni je to prehladno, ali okej, mislim, ljudi se kupaju normalno, pretpostavljam da biste se vi kupali, ono, čak se kupaju i deca, ono, tamo nije malo. Da. Dobro, nam u principu nije zapelo, stvarno, iskupali smo se u mrtvom moru, tako da, to je to. Sad idemo da nađemo spa centar, jer njihov, tu vam ćemo provesti dan. Posle toga idemo na večer. Da, i sada će iskoristiti full spa experience. Imaš ti nešto što možeš, pa, sigurno? Mislim, šta mogu. Ne znam, vidjet ćemo. Brčka na ljubazan. Vidjet ćemo, sigurno da ima nešto iz trudnice, ajde. Ovaj lift mi malo gledaj. Mnogo volim ove liftove. Ajde, Majo, vozi. Hajde. Ne znam, vidit ćemo tamo šta ima, mada ne verujem, mislim. Masaže ne volim ni ovako. I ovde kao i u bilo kom drugom hotelu ovde, neće vas poslužiti pićem dobrodošlice nikad alkoholom. Uvijek je to neki sokić, kao i sad. Liči na miša. Probaj.
živjeli i dobrodošli u drugi Mujepik. Da, ovo je generalno, obično su imali ovi sokovi presletki, ali ovo je baš dobro. Ovo je baš dobro, baš sveže i hladan. Inače, nosim naočare, zato što su mi se danas pojavili podrštenice, kao da nisam spavala 7.000 godina. A baš jesi. A baš sam dugo spavala. I mislim da su ti se zato pojavili podrštenice. Verovno. Zato što si baš spavala. Ja sam navikla da spavam po 3 sata. Da. I to je to, ništa, sad idemo prvo u spa, posle toga idemo na večeru u italijanski restoran. Da. Zašto da ne, može. Mogli bi neka pasta ili pizza, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Jeli možda pasta, ajde vidjet ćemo. U principu mi smo trebali ovde da opstanemo, da opcenemo, ali mi večeras imamo noćni let, tako da bliže nam je mnogo bliže da tamo ovaj drugi Mujepik i ispred onog drugog Mujepika jako puno taksista, ovaj deo je malo zabučeno. Da. Kaže Maja, ajde mogli bismo ovde kao da snimimo onu čokoladu, pošto smo juče zaboravili kod nas, u 4 sata počinje to nešto, kao čokoladni sto se tu nešto donosi pa se isprobavi razne vrste čokolade i to, kao mogli bismo sad da snimimo. Mogu misliti kako ona hoće da snima, ona bi da jede, jao, opasna. Ne, rekao sam, mogu bi ti da snimiš. Da, kaže, mogu bi ti da snimiš. Ja nisam rekao da bi ja snimila. Da. Mogu bi ja da snimim dok ona jede. Mislim da je bila jasna. Jes, ti si bila jasna, da, kao. Samo da ti snimiš. Jao. Pogodite ko je prvi. Nisam prva, već je bilo. Inače, švajcarska čokolada. Is that a Swiss? Yes. Chocolate Swiss. Dobro, Maja. Hoćeš da probaš nešto? Čokolada. Pa uzmi. Ok, thank you. Thank you. Ajde, probaj. Okay. Kako je? Osim što sam ja sajenka. Dobro. Odlično, da, dobro. Čovjek mi non-stop daje ove ubrus, ali ja kao... It's very good. Very nice. Kako je to majica, Marija? U skladu. U skladu sa... Sa današnjim danom. Danas samo jedemo, šta je ovo? Vam pokažem što tu još ima. Centra, vidite kako izgleda bašta. Vidiš, Maja? Idem. Tamo je gimnazija. To jest... teretana. Evo, okay, sad smo popunili upitnike gde vas pitaju kako se osjećate, da li ste imali neke zdravstvene probleme ili niste. Na osnovu toga vam određuju šta će vam raditi od uspa, odnosno šta možete da uradite. Pošto je Maja trudna, njoj će raditi samo lice. Okej, okay, meni će raditi, ne znam ni šta sam potpisao, pa šta mi Bog da. Ljudi, mi smo spremni za masažu i tražili smo da budemo zajedno, tako da Maja će ovde raditi masažu lica i neke tretmane, a mene će ovde da izlome pošteno. Iskreno se nadam. Vidite, ljudi, ovo, kroz ovu rupu, kad tu nabijem glavu, dole je ribica u akvarijumu. Jao, hit! Kao što vidite, ja sam uzela tretman lica, ovo je sa maskom za lice, normalno, koje je iz mrtvog mora, dakle ovo je blato iz mrtvog mora, tako da, kao što vidite, mi ćemo odavde da se vratimo pre porođenja i nego sa Balija, s obzirom da smo imali više vremena da odmaramo i da uživamo ovim pogodnostima koje nude ovih hotela, jer stvarno je mnogo bolje, jel da? Sajko uživa u masaži, aromaterapija, ovdje možete birati tri vrste, znači tri vrste mirisa si imao, jel da? Lavanda, ruža i... eukalipt? Nije?
Ne znam koji je treći miris, ali u svakom slučaju sad ovdje da mi ovo skinu, pa ćemo da vidimo kako će lice postane i bude, pošto je prelog bilo očajno. Yeah. Jo, završili smo masažu, bilo je sjajno. Znači, ovo mi je trebalo pred put. Da, večeras letimo, a koji se za meni je radila masažu lice, to sam vam već rekla, i mislim, prvo je normalno pokušala da istredimo i niti se koji su... Znači, ne znam, koža lica je generalno u trudnoći horror, svi se raduju u trudnoći i to je jedini meni problem u životu trenutno, kosa i koža lica, jer stvarno mi je hororčina, tako da ajde, da probam možda nešto bude kako treba, možda ko zna, ali dobro, stavila mi je ona masku za pod blata iz mrtvog mora i posle mi je stavila neku kremu, možda ću da ličim na nešto. Ne znam, ja sam imao pravo onu masažu sa Balija, cijelog tela, ne bih ja tu ništa menjao. I to i generalno devojke koje su nas masirale su sa Balija. Ja ne mogu da verujem koliko su te devojke male, koliko su jake. Znači... Ja se sjećam te masaže, to je jedina masaža u životu koja me nikad prijela. Ostavit ću link dole da možete pogledati to, taj vlog, ali da. Jeste, da. To je jedina masaža ikad koja meni prijela. A isto si bila trudna. Jel da? Mislim, pazi, isto si bila trudna kao sa prvim detetom, znaš kao. Ja sad. To je bilo nedavno. Da. Ništa, idemo malo da, ej, imam, vidio sam jednu super sobu, morate vodim tamo. Da, poslije ćemo da idemo tamo. I evo, kako se zove, što sam htjela nešto kažem. Htjela sam da kažem da je meni izmasirala leđa, sam tu. Tu mi izmasirala leđa i stavila mi je tu gdje isto što je tebi. Lepo. Ajde, idemo malo do bazena, tamo imamo što. I sve jako koliko ulja ovdje može se biti. Tri ulja možete birati ovdje, lavanda, ruža i mislim da je ljiljan. Nisam siguran, ja sam uzeo ružu. Ljiljan? Da. E, ništa, idemo, moram da vam pokažem spa centar. Jedan od lepših spa centara ikada, jako je lepo sređen, moram da vam pokažem. Ajde, vodim vas u jednu turu, malo po... Baš znači, pardon. Sam izvolite. Ako čak i niste smešteni ovdje, dođite na bar jedan tretman. Zato što kad prođete sve te pustinje, spavanje u, ne znam, kampu i sve ostalo, i onda dođete ovdje da se opustite taj dan pre nego što ćete da se vratite kući, mnogo je bolji doživljaj nego da samo se sjurite na aerodrom i da odletite. U svakom slučaju bolje nego smo legli da spavamo, definitivno. A planirali smo kao da prespavamo današnji dan. A spavat ćemo u avionu, pa posle malo po Istanbulu, pa onda opet malo spavati u avionu. U Istanbulu ćemo spavati. Ne, nego ćemo malo šetiti po Istanbulu. Pa... Mogu neozbiljno ovo moja žena. Aj, čao. U spa centru možete dirati čaj. To su vam sad pokazali, ovdje su sokovi. Svašta nešto. A sad moram da vam pokažem najluđu sobu ovdje, definitivno. Najluđa soba ovdje. Ovo što čujete, ovo Maja pravi zvukova i remeti mir ljudi u spa centru, neće to ovdje rade. Kad god hoće bude tiha, ona bude najglasnija ikada. Pokazat ću vam najluđu sobu ovdje, tu se negdje iza nalazi. Ono što mi se sviđa kod ovog bazena je što konačno mi korisnici imamo mogućnost da sami uključimo džakuzi kad hoćemo, a ne da nam da čekamo da tamo neki sistem odradi ceo krug, ono, pa onda da stignemo do džakuzija, znači... Molim? Inače, evo ovde. Znači, vidite. Tu lepo uključite svoj džakuzi, ima ih četiri ovde u ovom bazenu. To mi se mnogo sviđa. Šta? Kaže, lepa je voda, ali ona ne smije da se kupa. A ja, voda je vrela. Da, ima oko 30. Jel piše na temperatura? To je... Ne piše nigde, ali ima. Ma ne, nema 30, ima više. Da. Ima više, sigurno. Sigurno ima više. Ne znam vama na što ovo liči. Moje liči na sutlijaš. Ne znam zašto. Meni liči na Oreo. Nema pojma. Oreo ipak. E,
Ajde da probam da uđem u ovu sobu, da vam pokažem dok se nisu uključile ove turbine, dok je tišina. Samo da nema nekog u ovoj sobi. Ne znam da li vi tu išta možete da vidite. Ne možete da vidite ništa. Ne možete, inače ovo su kao... Zatvorit ću vrata, da li čujete. Ovo je u stvari tiha soba, služi za odmor, relaksaciju. Ova kugla, ne znam zašto sada ne svetli, svetlela je. A probam da sednem, možete onda... A, evo je! Znači, kad se sedne, ona se uključi. I ovde, bukvalno, ne znam sa kako vi ovo čujete, ali ja čujem ono svoje misli, bukvalno. Znači, mnogo interesantno. Mi smo htjeli u stvari ovde slikamo. Inače, kugla... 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 menja boju. I ove stolice su onako blago pokretne. Vidite, ja sad drmam. Dole su strunjače. Dole gde se gazi su strunjače. Cool. Kamera je sad kod mene. Upravo smo završili sa tretmanom. Ja sam vrlo zadovoljna. Baš mi je lepo iscedilo ove mitisere, tako da i koža mi je baš mekana. Tako da... prezadovoljna sam. Sad ću vam pokazati što još ovdje ima. Generalno, verovatno isto što i u muškom dijelu. Džakuzi, sauna, aroma, steam. Verovatno neko tursko kupatilo. I to je to. Ja, vidi ovo ledeno. Obožavam. Tu je jacuzzi, temperatura vode je 34 stepena. Sve je urađeno ovako da možete da se vidite i gore. Muški i ženski deo su odvojeni. To vam je verovatno i sam rekao. I sad odismo na večeru. U restoranu Casalingo, italijanski restoran koji se nalazi u sklopu ovog Movenpick Talabe hotela. To je drugi Movenpick na ovaj kom smo mi odseli. Ja ne mogu da vam opišem koliko mi je ni prijela ovo spa iskustvo, znači i sada pojedem nešto dobro i da popijem neko lepo vino i mogu da spavim. Šalim se. To je bilo najbolje slučaje, ali moramo se pakom i idemo u kuću, a ne provodimo šta ćemo da naručimo, da ne razmišljamo još o tome da idemo u kući. Good, you? Ja sam uzeo supu sa morskim plodovima, Majo, ti minestrone. Minestrone, pa da. Standard, pa dobro. Pa da. Dobar, znaš šta je? Pa nije, znam još šta je s morskim plodovima, ali ne volim. Nešto što pliva, ja ne jedem. Bar ne iz... Bar ne jedem kad ne moram. Ne moraš sad. Kad smo već u italijanskom restoranu, moram da vam kažem nešto. Što se tiče italijanske kuhinje, tu je kod mene vrlo jednostavna stvar. Ili znaš da je spremaš, ili ne znaš da je spremaš. I isti slučaj je sa morskim plodovima. Znači, morske plodove samo neko zna da spremi. Znači, stvarno ne može svako da ih sprema. Nije to kao sad uzmiš i napraviš čorbu po kojoj postoji, nego jednostavno, znači, ili znaš da napraviš ili ne znaš, ovi znaju. Znači, ovi znaju i sve što sam pojao, recimo, na Zanzibaru, a ima veze s morskim plodovima, znači, to je to. Da. Ovo ostalo, ljudi, žao mi je, ali još uvek, ne. But I'll tell you the things we can do if you give in. There is nothing to be broken. Hear this moment. Don't let me think back. Ne znam za vas, ali ja pitam uvijek jedem rukam. A sad? A meni nema one kaže. Izvolite. Picu, ribu, krilca. Uvijek rupa. Ja sam uzela ovo što jedem. Hrana sjajna. Uvijek.
lepa. Kratko, ali jasno. Znači, izgledala je tam, stvarno je dobro. Pizza je tanka, savršena. Kako su, kako pa? Lepa. Sad je pola dana. Mi za 4 sata treba da budemo na aerodromu. Nismo spakovani. Nismo ništa završili što smo trebali da završimo. Spavit ćemo avion. Da, 3 sata koliko imamo i to je to. Ništa, mi ćemo brzinu sada da jedemo i vraćati se u hotel, ako bude bilo nešto tamo potrebe da snima, snimamo, ako ne vidimo se na aerodromu. E da uzeli smo koktele. Lepi su. Bez alkohola, moje. Moja ima kao nešto malo alkohola. Taman da lepo završimo večer. Ajde, vidimo se posle. Ćao. Završili smo s Mojempikom, sad se vraćamo u naš Mojempik. Na brzaka da se spakujemo, imamo jako malo vremena za pakovanje, ali stići ćemo mi. U stvari, u principu i najbolje. Kad imaš taj posljednji dan, onda recimo pola tog dana iskoristiti za tamo neko pakovanje. A ovako, znaš da imaš recimo sat vremena i za sat vremena moraš da budeš spakovan. Hteo ne, hteo i to je to. Mnogo mi se, ovaj dan mi se mnogo sviđa, namjer da sam stao da se snimam. Jako lep hotel. Moram da priznam da je lepši od onoga gde smo mi smešteni, ali mi to nismo znali. Mislim, više nam odgovarao onaj hotel zbog blizina aerodroma. Ovo je 17 km dalje od našeg hotela, samim tim i od aerodroma. Tako da, zbog toga smo se odlučili za one, ali možda smo malo pogrešili, a vi nemojte. Budite pametniji. To je to što se tiče Jordana generalno. Pola dva je, idemo na aerodrom. Do dva treba da stignemo, u četiri imamo let. Idemo. Vreme da kažemo čao. Doviđenja, Akaba, doviđenja Jordan. Vama hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo ćao. Se u Istanbulu. Prvo u Istanbulu, da. Sledeći vlog iz Istanbulu. Istanbul, čao. Moi, je vous dis que le village est à la chambre. Je vous remercie, bébé.